Osmaci su danas u svojim matičnim školama, polože se probni test iz matematike, a juče su dobili testove iz maternjeg jezika i kombinovani test koji su radili kod kuće. Danas su ih doneli u školu, a sve to u okviru priprema za polaganje male mature 17., 18. i 19. juna. Nakon toga sledi čitava procedura oko upisa u srednje škole, a mislim da su učenici sada u nekoj nedoumici šta upisati nakon položene male mature. Jedna od mogućnosti koje se nudi u nama susednoj opštini je Tehnička škola Nikola Tesla Velika Plana. Kakva je situacija i kakva je upisna politika za narednu školsku godinu, kako su funkcionisali tokom vanrednog stanja, šta je se promenilo, šta je stopirano, o tome u jutarnjem programu Televizije Senice razgovaram sa gostima. Mirjana Šljevančanin, direktor Tehničke škole Nikola Tesla, Velika Plana, dobro jutro, dobrodošla. I Nada Janačković, nastavnik praktične nastave ove škole, dobro jutro. Mirjana, evo nekako govorimo o tom vanrednom stanju, o nastavi na daljinu, o online nastavi. Verujem da ste i vi morali da se prilagodite svemu tome, no evo već su od juče učenici u školama. Nisu svi učenici, samo oni koji moraju dolaze. Inače, neverovatno lako smo se nekako prilagodili toj novoj nastavi. Nastava je bila na daljinu, nismo imali uslova za online nastavu jer većina učenika nema uslove koji mogu to da podrže, međutim nastava na daljinu da, vrlo lako smo se organizovali. Prve nedelje je bilo i tako malo dok su se nastavnici uhodali, međutim već od naredne nedelje to je krenulo nekako, čudimo se i mi kako, ali uspeli su da se prilagode svemu tome i učenici i nastavnici. Za učenike po IOP-u smo pripremali materijal, odnosno nastavnici su pripremali, pa je škola to slala poštom, deca su vraćala nazad, nastavnicu su pregledali i tako je to funkcionisalo, a ostali su radili ili preko Google učionice. Na sreću, naš kolega Jugoslav je ranije počeo da nas priprema za korišćenje Google učionice, tako da smo mi nekako bili već i spremni, kao da smo znali da će nešto tako doći. Takođe, Viber grupe su korišćene najčešće, tako da svi su učenici bili pokriveni. Međutim, to nas je baš onako iznenadilo. U momentu kad smo se pripremali za odlaske na takmičenja, mašinska struka je baš imala ozbiljne kandidate za okružno takmičenje, frizeri su se spremali, i trebalo je da idemo iz srpskog jezika na takmičenje, neki su iz engleskog se pripremali, međutim to je sve propalo i meni je žao zbog učenika koji nisu mogli da pokažu znanje koje su već stekli od septembra spremajući se za dalje, ali verovatno će im to pomoći kad budu upisali nešto dalje. Svakako to je za maturante, ali ima šanse za one koji učenike od prvog do trećeg razreda koji će sledeće godine biti naredna stepenica u školovanju i eto možda prilike za narednu školsku godinu. Danas su eto učenici koji moraju da dođu u školu radi popravke svojih ocena, sve je to propisalo ministarstvo i vama su stizale te informacije i morali ste da se prilagođavate svim onim dopisima i da poštujete zbog epidemioloških mera. Kakva je situacija što se maturanata tiče sada? Znate kako je kod nas? Dolaze deca samo koja nemaju kod kuće mogućnosti da instaliraju SolidWorks na kome rade maturske radove, pa koleginica organizuje to po nekoliko učenika samo u učionici da mogu to da odrade, jer ne podržavaju svi, stari računari ne mogu da podrže taj program, tako da oni dolaze u školu da odrade to sve što treba, inače ostali ne dolaze. Učenici koji žele da poprave ocene, opet idemo preko nastave. Tu je sad opet online nastava preko Viber grupa, nastavnik poziva 2-3 učenika i onda komunicira sa njima i tako pokušavamo i već smo neke učenike tako ispropitali i popravili su ocene, tako da na taj način to odrađujemo, da ne gomilamo decu u školi bez potrebe. Dolazit će na maturanti samo da predaju maturske radove i da uzmu svedočanstvo istovremeno. I tako znači prijave ispit
onda će dolaziti u grupama, malim grupama, kako smo mi to već organizovali, samo sa komisijom, da polažu maturski završni ispit, i to će biti sve što je u školi od učenika. Kada je to planirano? To je planirano od 8. do 12. juna. Inače, različite struke su sad različitim danima planirane, sve je to, urađena je posebna dinamika kalendar rada. Kalendar je napravljen. Da, sve je to završeno i planirano je za učenike koji su sad nezavršni razredi da ove posljednje nedelje isto se, sad je u toku prijavljivanje ko želi da popravi ocenu, ocene su im već predočene koje bi nastavnici zaključili da oni znaju da li hoće da popravi ili ne, onda se prijavljuje odeljenskom starešini i dalje organizujemo opet kako ćemo to da odradimo. Nedo, moram da vas pitam, s obzirom da ste vi nastavnik praktične nastave u profilu frizer i ženski frizer je do sada bio, ove godine će biti malo drugačije, o tome ćemo nešto kasnije. Kako ste zapravo vi funkcionisali, kako pokazati online ono što može, što mora rukom da se pokaže i praktično na licu mesta? Pa, znate šta, nama je praktičarima bilo najteže u ovoj situaciji. Ta komunikacija sa decom je, mogu da vam kažem, da sam se jako iznenadila s obzirom na zadatke koje mi imamo i koji su uglavnom praktično. Međutim, imamo tu i deo teorijske nastave koju smo iskoristili ovom prilikom da ju pređemo, da ju savladamo. A usto smo i naknadno dodavali jedan zadatak koji mislim da je jako lepo se odradio s obzirom na situaciju, da urade nešto kući. Što su deca stvarno pokazala izuzetnu kreativnost. Pa tu su bile sestre, tu su bile majke kojima su pravili frizuru i normalno slikali i slali nam na preko svojih mogućnosti u stvari. Ja sam se jako iznenadila koliko su pridavali toj pažnji tog praktičnog dijela. A što se tiče teorijskog dijela, tu smo funkcionisali bez problema, sa raznim pitanjima i tako. Kako će izgledati vaš završni i maturski ispit? Pa naš završni ispit će izgledati tako što smo mi formirali grupe koje će se sprovoditi na takav način gdje će biti određeni broj učenika, gdje će oni praktično pokazati šta su savladali za ove tri dolaze godine. Dolaze, dakle, u školu to? Jeste, dolaze u školu, dolaze u radionicu gdje će biti im omogućeno sve, tako da mislim da neće biti problema. Deca nam polako šalju svoje radove preko maila gdje ja konkretno čitam svaki rad, skrećem pažnju ako nešto nije u redu, šta treba da se ispravi i popravi. Deca komuniciraju sa mnom, tako da nemamo problema sa tim. Mislim da će biti uspešan maturski ispit. E sad, ove godine mnogo šta je stopirano, mnoga takmičenja su stopirana. Kakva je situacija? Vi ste se, znamo, ranije godine imali ste velike uspehe na republičkim takmičenjima frizera i ove godine, eto, i ove godine nismo imali mogućnost da vas vidimo možda i sa peharom ovdje. Jeste. Žao nam je mnogo, ove godine smo imali divnu decu, divnu generaciju, mogu slobodno da kažem, jedna od generacija koja je kompletna, i pohvalila bi stvarno tu decu. Mnogo mi je žao što ove godine nismo bili na republičkom takmičenju u Beogradu, ali možda će im taj rad koji smo ja i koleginica sproveli i te pripreme za to takmičenje, možda će toj deci pomoći u daljem radu, i eto, mi im želimo da uspeju, možda jednog dana se za njih čuje i
u nekim drugim okolnostima ali, ili takmičenjima. Ali svakako stići će i nove generacije učenika, novi učenici prvog razreda koje ćete pripremiti zajedno sa kolegama za neka nova takmičenja. I nekako polako ulazimo u uvod u upis u narednu školsku godinu. Ovo je period kada se osmaci opredeljuju za srednje škole. Da čujemo kakva je upisna politika tehničke škole. Mi smo planirali ove godine da uvedemo dualno obrazovanje u školu, međutim, taman je počela neki govor oko toga između privredne komore, odnosno okružne komore iz Smedereva sa nama, sa školama, i trebalo je u opštini da se održe sastanci, da se vidi ko podržava to od naših firmi iz okoline, međutim, naišlo je vanredno stanje i tu je sve presečeno. Dotle nismo imali zainteresovane za dualno obrazovanje, posebno onaj deo je kritičan kad treba nešto učenicima da se plati. To svi izbjegavaju, hteli bi da prihvate decu, ali bez ikakvih obaveza. Međutim, dualno obrazovanje je baš to. Tako da ćemo vidjeti za naredne godine šta će biti. Evo sad najavljuju iz ministarstva, iz privredne komore i neke dotacije učenicima iz Republike, tako da se nadam da će možda iduće godine to malo drugačije krenuti drugim putem. Biće bolje za decu, više će imati prakse i mislim da će biti spremni za odlazak na rad u firme. E sad, što se školske 2020. i 2021. godine tiče, koliko planirate da upišete učenika, koji su to obrazovni profili, pa evo da kažemo našim gledaocima, roditeljima i deci prvenstveno, mada oni su sada u školi, ali i bit će prilike tokom dana da pogledaju. Ove godine 150 učenika kao i prošle godine, rečeno nam je tako iz naše školske uprave da ne planiramo više učenika zato što nema dovoljno dece. Upisujemo mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje i elektrotehničare računara u četvrtom stepenu. Elektrotehničar računara se više priprema generacija za nastavak školovanja, a mašinski tehničari dosta rade i u italijanskim fabrikama koje postoje u Plani, posebno u Promeku, ali imamo najbolje učenike koji odlaze na mašinski fakultet i to vrlo uspešno završavaju u roku i često se i vraćaju oni ili tu da rade ili u drugim firmama. Što se tiče automehaničara i bravara, bravar je posebno traženo zanimanje, ali nam je automehaničar kompatibilan sa bravarem, pa tako upisujemo ta dva obrazovna profila još uvek. Inače, tu je planirano umjesto ta dva profila da se upiše bravar zavarivač i mehaničar motornih vozila. Mi smo već i podnosili elaborate za verifikaciju tih obrazovnih profila, ali nam ništa ne znači bez zainteresovanih u privredi. Bravar je tražen svuda, u svim firmama i u inostranstvu posebno, mada ne želimo da naša deca idu tamo ako ne moraju. I autoelektričar je jako dobro zanimanje, svi su automobili sad na toj elektronici zasnovani, deca tu dosta toga uče i idu na praksu i u samostalne radnje zanatske, međutim, bolje bi bilo ako bi bilo dualno i od prve godine krene učenik od jednog majstora i tako završi u trećem razredu, i verujem da bi to bilo mnogo ozbiljnije nego što je sada. Za frizere je Nada rekla, ja imam samo reči hvale i o koleginicama koje rade u tom obrazovnom profilu. Tu se radi od 1. septembra do 19. juna, tu nema predaha. Takmičenje se sprema od 1. septembra do takmičenja i posle takmičenja se radi, znači svakog trenutka neko nešto radi. Tu stajanja nema i nema gubljenja vremena. I ko želi stvarno da nauči posao, može da nauči, imaju sve uslove što se tiče materijala, što se tiče svega, opreme u salonu i jako dobre dve koleginice koje rade sa njima, tako da svim srcem preporučujem to zanimanje deci i lepo se i zarađuje. Na kraju, ako lepo rade, lepo i zarađuju, a frizeri se traže stalno. U Plani ima mnogo frizera i uvek je gužva i uvek se čeka, tako da preporučujem to zanimanje za devojčice posebno i za dečake koji žele. Evo, čuli smo, dakle, imate salon gde se obavlja ta praktična nastava, a što se nastave i uopšte prakse za ostala zanimanja tiče, kakva je tu situacija, evo da upoznamo roditelje i decu?
Mašinski tehničari od treće godine već počinju da idu povremeno na praksu u Promek. Sa njima imamo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Oni su jako zadovoljni učenicima koji se tamo potpuno menjaju. Od onih neozbiljnih, neodgovornih, nekad budu jako odgovorni učenici. I ne samo da su odgovorni na praksi gde obavljaju praksu, nego su takođe odgovorni i u školi. Drugačije se ponašaju prema imovini škole, drugačije se ponašaju prema nastavnicima. Jednostavno vide kako bi trebalo da se ponašaju, ta pravila ponašanja usvajaju sa strane i prilagođavaju se tome. Mislim da je i to jako korisno za učenike, osim toga dosta toga i nauče. Elektrotehničari računara imaju tu neku praktičnu nastavu samo u školi. I tu imamo kabinete isto u kojima se obavlja praktična nastava, ne idu na stranu. Automehaničari idu kod majstora i bravari imaju kompletno kod nas. Međutim, nedavno se uključila i ova firma Borbeni složeni sistemi, tako da i automehaničari i bravare tamo prihvataju na praksu. Ženski frizeri u drugoj godini su kod nas, u trećoj godini idu i u frizerske salone jednog dana su kod nas na praksi, tako da mogu malo da komuniciraju sa ljudima, da osete kako to izgleda sa klijentima. I autoelektričari u prvoj i drugoj godini su u školi, u trećoj godini je praksa isto u radnjama. Nado, evo, dakle, što se naredne školske godine tiče, zanimanje je samo frizer, je li tako? Jeste. Nije više zvanje ženski frizer. Jeste, ima mnogo novina, bit će mnogo novina oko zanimanja frizer, što nam pruža mogućnost da danas sutra otvorimo i jedan novi profil, a to je muški frizer. Znači, proširit ćemo ga, donosi nam mnogo toga, novina što se tiče praktičnog dela, bit će mnogo više prakse uključeno u taj deo, mislim u zanimanje, što je po meni lično potrebno, jer direktorka je rekla da naši učenici idu u privatne salone. Nama je to, mnogo nam znači što ta deca idu i u privatne salone, zato što se sreću na praksi direktno sa mušterijama koje su zahtevne. Moramo da kažemo i to da su i zahtevne i manje zahtevne, ali to njima mnogo znači da se oni sutra znaju da postave. Jer radit će se na tome, kada je u pitanju frizer, da dođe do mnogo promjena, pa čak i u maturi, koja neće više biti na takav način kao što je do sada. Biće jednostavno direktan odnos između mušterije i samog učenika, koji će morati da postavi stvari onako kako bi on to postavio u praksi, u cjelini, znači taj neki odnos međuljudski, kulturni i sve ostalo što ide uz to. Što se meni izuzetno sviđa, jer to je nešto što mislim da smo pomalo zaboravili kad je u pitanju naša struka. Ta neka kultura koja bi trebala da bude stvarno na zavidnom nivou kada je u pitanju frizer. Nadam se da će mnogo kolega se složiti oko toga, jer mislim da je možda malo to stavljeno nekako po strani. Nadam se da ćemo to vratiti i da će to stvarno dobiti neku svoju veličinu i mislim da je to ono pravo. Ja se nadam da ćete upisati dovoljan broj učenika za narednu školsku godinu. Prethodne godine šta pokazuju rezultati? Prethodne je bilo dobro, bilo je dobro. Prošla godina, sad ove godine vidjet ćemo, ne znam. Odakle vam dolaze deca? Evo sad da kažem. Sa svih strana. Frizeri dolaze čak i iz Smedereva, iz svih sela od Smedereva ovamo, iz Palanke i Palanačke opštine. Dolaze iz Žabara i okoline do Aleksandrovca gore.
onda dolazi Svilajnca i okoline takođe, jer frizera tek ima u Lapovu. Uh-huh. Ovamo nema ni u jednoj školi do Beograda. Eto, dakle, prilike da deca dođu kod vas. Da. Malo je drugačiji bio sistem srednjih škola radi i promocije zanimanja ove godine. Da. Vi ste to učinili na vašem sajtu i da. Mogli su i pretpostavljam da su vas mnogi kontaktirali. Sajt je najdostupniji deci i vidimo da je tamo dosta ulazaka i da se interesuju. To je bilo sad najprimerenije, jer gde ići sad u školu kad dece nema i... Evo, možda i ovo je jedna prilika da eto, pozovete decu da vam se priključe. Ono što moram da vas pitam sada kada su u pitanju maturanti, evo, od 1. juna dozvoljene su, došlo je do popuštenja mera u vezi sa virusom COVID-19, dozvoljeno je okupljanje, Ministarstvo prosvete je dalo i mogućnost školama da organizuju i ekskurzije i maturske večeri. Kakva je situacija kod vas u školi? Mi smo zakazali matursko večer za 5. jun. Međutim, već je bilo kasno da bilo šta odradimo i očekivali smo od ministarstva tu informaciju koja nije stigla na vreme, otkazali smo ovaj matursko veče, međutim pomerili smo ga u stvari za 26. jun. Pa smo našli muziku jer nije bilo nigde angažovanih muzičara, svi su bili slobodni, tako da nam je sad bilo mnogo lakše da to organizujemo. I u saglasnost roditelja će deca imati svoje matursko veče. Upravo sam razgovarala sa odeljenskim starešinama da pribave saglasnost roditelja i da se organizujemo polako za matursko veče. Da im to najlepše ne oduzmemo. Dakle, 26. juna, a verujem da će se pripremiti i u vašim salonima. Koje su frizure sada u trendu? Nekako smo tokom vanrednog stanja svi morali da se pomerimo i da se odreknemo frizera. Nekako frizer ima malo više posla sada. Jeste. Sada smo u stvari ishvatili koliko nam taj frizer znači. Kozmetičar, frizer, mislim, sva ta zanimanja, ali što se tiče trendova, uglavnom je sve moderno, znači sve je moderno. Kada nešto kažemo da je moderno, onda je moderno ono što vam lepo stoji, a ne ono što se nosi. Znači, tu treba, učimo decu da znaju da odaberu pravu frizuru, pravu boju kose za svog klijenta, jer svako treba iz frizerskog salona da izađe još lepši. Mi jesmo lepa nacija, ali trebamo još lepši da budemo, ali tu su frizeri da se pobrinu to. Mi smo čuli vezano dakle da odaberu ono što je njima stoji, a verujem da je vaša poruka što se vaše škole tiče da deca izaberu vašu školu, naravno, vaše obrazovne profile i da budu zadovoljni kad izađu iz škole. Naravno, da. Mi smo uvek tu uz učenike, uvek smo tu da im se nađemo kad smo najpotrebniji. I za svaki vid saradnje je naša škola otvorena, tako da pozivam sve roditelje i učenike koji se nisu do sada opredelili da se opredele za jedno od naših zanimanja i da se upoznamo uskoro već na upisu. Mi ćemo vas pratiti tokom upisa, kakva je situacija što se upisa tiče, naravno prvi, drugi upisni rok i kao i do sada i tokom školske godine. Nadamo se da sledeće godine nećemo imati ovakvu situaciju i da ćemo se družiti i sa takmičarima, dobrom decom, dobrim frizerima, pa eto, znači od naredne školske godine kod vas u školi je planirano 150 učenika, jedina novina u pitanju je samo frizer. Frizer, da. Yes.